Sofra Sredom je podcast dobrih priča iz Srbije i regiona. Moje ime je Ivan Brkljač, a moj kolega Bogdan Srbljin i ja ćemo svaki srede u Mokrin Hausu ugostiti novog gosta ili gošću iz najrazličitijih sfera našeg društva. Od avanturista i sportista, preko umetnika i preduzetnika, do jednostavno zanimljivih ljudi koji rade cool stvari. Uživajte u podcastu Sofra Sredom, koji se jednom nedeljno snima pred publikom na tremu kuće na Ravnom bregu. Baš ovde, u Mokrinu. Nikola Režina je grafički web dizajner, osnivač fruškać.net platforme. Školovao se u Novom Sadu, a prvo poslovno iskustvo stekao je u Cobain Associates, gde je zajedno sa studijom pokrenuo portal designed.rs. Trenutno se bavi multimedijom i radi na razvoju korisničkog interfejsa za Reversing Labs proizvod. Poslednjih godina radio je kao art direktor dva velika festivala, Share i Festival uličnih svirača. Poslušajte kako je protekao razgovor i kako je Nikola spojio dve ljubavi, prirodu i web dizajn. Ćao Nikola. Ćao Bogdan. Dobrodošao u Mokrin House. Bolje se našao. Tvoja biografija web dizajnera je zavidna. I prvo što bih te pitao je kako si počeo da se baviš web dizajnom i gde si sve sticao iskustvo? Prvo, znaš, od uvek sam želeo da imam računar. Kad sam bio mal, eto, igrom slučaja izbegao sam iz Sarajeva, zadesio nas rat, pa nismo imali tu mogućnost da priuštim sebi računar. I tamo negde 2001. godine dobio sam moj prvi kompjuter i kao to je bilo to, kao eksplozija neka, supernova se desila u glavi, ja se bukvalno nisam odvajao od računara. I kroz čitav život me nekako grafika pratila, ali nisam se nikad ozbiljno bavio crtanjem ili tako nešto, ali sam od uvek primećio kao te neke grafičke elemente, logiće, znaš, ako recimo neka televizija primene neki novi vizualni identitet, to me jako interesovalo. I s obzirom da sam išao u elektrotehničku školu, bavio sam se malo, kao imao sam te neke osnove programiranja, i polako sam počeo da čeprkam po tome. Zapravo u to vreme nije bilo apsolutno jako malo resursa, bile su te neke knjige za početnike, internet je bio dosta spor, kačali smo se preko modema. To su oni zvuci. Bukvalno, da, i bilo je još tako diskete i to kao odeš, skineš nešto sa neta pa na disketu pa se to izdeli na četiri diskete, ako je veći fajl i onda se spaja. Znam tu muku, poznata mi je. I tako da bukvalno sam ono grabio. Kaže, nismo mi, negde smo mi pioniri web dizajna naša generacija, mi smo grabili to sve sa neta i krenuo sam prvo sa flashem, flash, makromedia flash se tada zvala. I to je kao prvi alat, pored Photoshopa. I kroz flash tu se mogli praviti neke animacije. Onda sam pravio te animacije, pa sam krenuo da se bavim programiranjem kao tim web, to kao da negde proširim to svoje znanje i da kombinujem animaciju i web programiranje. I dalje to raslo, išlo kao HTML, PHP, sve sam želeo da naučim kako rade baze podataka, kako se pravi animacija, kako sve to funkcioniše. U tom ti prvi par godina samo sam grabio za znanjem, posle toga sam završio tu višu školu, pokupim se i odem za Beograd, bukvalno sa portfolio u ruci, nisam nikog znao. Prvo sam slao, znaš, kao portfolio, kao tim agencijama, nikome nije odgovarao i onda sam krenuo kao kuc-kuc, kao idem da tražim posao. Bukvalno od vrata do vrata. Nisam imao kinte uopšte, da. Bukvalno od vrata do vrata i dobio sam prvu neku šljaku, bila je to u New Moment agenciji, dopalo mi se to što sam radio. Već na trećem kuc-kuc sam se zaposlio. I tu sam ostao 3,5 godine u Cobain Associates studiju. Tu smo osnovali zajedno i taj designed portal. I tu sam dosta stekao neka iskustva iz oblasti grafičkog dizajna, ali kako nekako agencijski posao je takav da vi imate klijente i vi morate stalno da odgovarate na njihove, kao, i sad, znaš, kao, morate da odgovarate na njihove želje. Kad vi god nešto hoćete da uradite kako želite, uvek dođe tu neko pa vam pokvari nešto. Jasno, jasno. I onda sam ja negde posle tog agencijskog posla i tog stresa dao otkaz i rešio sam da krenem te freelancerske vode. To sam pravio neke interesantne sajtove. Preselio sam se malo i na selo. Tu sam zapravo skapirao ponovo koliko meni to prija.
zapravo tu sam se taj prvi put odmorio i počeo malo da osjećam sebe, svoj organizam i telo. I zapravo posle mesec dana sam se provedenih na selu, što je ljudima sa sela bilo jako čudno, da sad tu kao neko iz grada dođe, mora da nešto tu jako neštima. Nešto tu neštima. Da, neštima. I, i od te godine, 2011. mislim da je redovno sam se vraćao u selo i tu sam provodio leta i radio sam za te strane klijente, pravio sam neke interesantne sajtove i uvek mi je bio negde izazov da praveći sajt naučim nešto novo, da otkrijem neku novu tehniku ili da napravim neku animaciju, bilo što je dovelo do toga da zapravo ti svi sajtovi budu primećeni, da to je nekoj internacionalnoj sceni. Upravo zatim sam postao i deo žirija tog internacionalnog na awards.com i tu sam jedno 3 godine ocenjivo. I tako za evaluaciju web sajtova, tako beš. Da. I nakon toga sam i aplicirao za web awards i tu su mi primili tu i dalje kao ocenjujem sajtove, samo što je sad već to malo kao i dosadno. Ali interesantno je, jako puno ovih sajtova poznatih je dolazilo na evaluaciju. I sigurno jedno dobro iskustvo i vi uvek imate podršku, na primer, svih tih ljudi, ako ste u toj zajednici možete da se ogrebete za neke resurse i tako dalje. Tu sam, eto, i to prvo neko festivalsko iskustvo, pošto smo kod toga, počeo sam, ekipa i Šera me zvala, to je, znači, Exit Festival, tada ekipa je osnovala Šer Festival, Šer konferenciju u Beogradu i tad su me zvali. Radio sam im sajt i te 2 godine smo bio zadužen sve za taj deo weba i to je dosta dobro u to vreme prošlo, ljudima se dopalo to što smo radili. Htjeli smo da ukombinujemo neke nove isto tehnike, tada je bio popularan Foursquare, pa smo mi onda kao kupili, povezila se sa njihovim API-em, pa smo htjeli da prikažemo te ljude koji su bili na tim eventima, koji se čekinovali i tako. Nešto novo i drugačije. Definitivno. Pa da. Sad spomenuo si taj Share, a učestvovao si i na festivalu uličnih svirača u Novom Sadu. Da. Ako se ne varam. Da. Kako je to dospelo? Kako si to počeo da radiš? Pa eto, igrom slučaja, zapravo Natali Biljanski, ona, njen otac je osnivač. Mi smo zajedno eto radili na Share-u, ali nismo se nekako susretali, pošto je ona radila u marketingu. Igrom slučajem se pre par godina susretnemo i skapiramo da imamo neke iste interese i ciljeve i počeli smo tako od neke sitne stvari da radimo. Ispostavilo se da je to jedna jako dobra saradnja i produktivna i napravili smo jedan jako dobar i kvalitetan tim da, eto već, ovo je sad 4. godina kako ja radim sa njima. Znači ti si taj iza koji je to sve organizovao. Ne, ja nisam ja, ali pomažem. Zna se ko tu je, ali dosta dobro funkcionišemo kao tim. Iz tog festivala uličnih svirača rodio si Gradić taj fest. On se održava sad u Petrovaradinu. Da. A iz toga se opet izrodio prostor. To je naše novo mesto okupljanja i novo srce, mogu reći, Podgrađa. Tako da tu se već počelo dešavati neke jako interesantne stvari. I jako mi je drago da sam deo čitave te priče. Pa vidim sad ti si i u Beogradu, i u Novom Sadu, i Petrovaradinu. Svuda te ima. Da, pa reću ti samo jedno, sad posljednje par godina nigde mi se nešto ne putuje. To što sam putao, strava, ali volim da kažem da sam u Bermudskom trougu. Znači, Novi Sad, Beograd i Fruška Gora, to su te to 3 tačke. To je taj magični trougao. Apsolutno mi se ne pomera nigde. Da li je, sad moje sledeće pitanje, da li je područje web dizajna u Srbiji dovoljno razvijeno? Pa, s obzirom da si ti u Beogradu i Novom Sadu i u toj si priči od da. Već... Pa ja mislim, svi ti klinci i ljudi već koji su, znaš, koji su u fazonu, kao, hoću da zaradim neku kintu, kao,
krenuli sa webom, kao ima neka scena, znaš, kao nema to nešto sad kao institucionalizovano kao strane države, zato kao to neko formalno obrazovanje, u to ne verujem uopšte, kao ima nekih ljudi i tih smerova, ali mislim da su pravi profesionalci bukvalno ono likovi koji sednu i uče sa neta. Mislim, danas nam je znanje najdostupnije, dovoljno da, pa da, mislim, dovoljno da... recimo, ja kad sam kretao, nisi imao kao te tutoriale, kao video, sad ti odeš na... How to i... Ćao. Tako je, da, hoću da naučim CSS ili HTML, te ukucaš YouTube, imaš ono, lekcije i to je to samo, to ako samo si uporan, želi, uporan, jest. CSS je malo specifičan i u to vreme kad smo mi učili, bilo kao... Izluđujući je da ti kao to, niko nije hteo da se hvata toga zato što je on kao imao si potpuno neke nekompatibilnosti između brauzera i tako. Kakvo je tvoje iskustvo u vezi rada sa ljudima koje poznaješ? Jer sad si spomenuo da si već radio sa Natali. Da. I sa, kako izgleda sa ljudima, kada radiš sa ljudima koje lično ne poznaješ? Jer radio si za strane neke, za strance i za ovaj... Da li ima razlike? Da li utiče to na rad? Pa, znaš kako, ja kad gledam sad, recimo, dizajnere i vrlo često mi dolazi, uvijek su neki klipovi ili mimovi u vezi toga kako taj klijent stalno nešto menja. Znaš. Ja mislim da su negde manje više klijenti svugde isti. E sad je stvar... čito kako se ti sinhronizuješ sa njim i kako ti slušaš klijenta. I vrlo često, znaš, kao nama naš ego nekad istupi i ne da, znaš, da. Ja sam uvijek imao dobru saradnju sa mojim klijentima i možda se jednom desilo da sam prekinuo saradnju jer nismo mogli da nađemo dogovor, ali bila je produktivna u prvom delu, ali većina slučaja, dobro mi je bila naplata. Interesantno kad radite sa ljudima, ne znam, ono, za inostranstvom, nikad ih ni ne vidiš. Pa da, to znaš, kao, ne vidiš šefa i onda. Da, uplati ti novac kao neki liko iz Teksasa, baš mi sad nisam se setio. To je interesantno. Radio sam neki vizualni identitet za, oni razvlače optičke kablove, neka firma, i kao, skoro su mi iskočili, čitav ta ekipa njih, ono, tim, svi u majicama, tim sa logom, razumiješ? A vi ste kao, da, i kao strava, kao super, uplate ti pare, svi zadovoljni, razumeš, kao možemo. I eto, ja bi istakao baš i tu saradnju sa Amerikancima, njima je to kao sve to, da, kao to se bude, ono, plaćeno, nikad nisam imao jedini problem. Pa da. Nama je generalno malo ono frka kad vidi, znaš, ono, treba neko da ti plati na račun preko interneta iz Amerike, pa tu malo frka neko uhvati. Mislim, sam sam probao da radim preko interneta, tako neke freelancer stvari, no. Ali ovaj, i pokušao sam da pomešam posao koji sam imao ovde i taj neki freelancer posao i jednostavno nisam baš uspeo da kombinujem. Da li si ti to uspeo nekako da prevaziđeš? Pa vidi, ja trenutno sad ne radim freelance, radim za jednu kompaniju sa kojom sam od početka, znači ja kad sam kretao sa njima da radim, njih je bilo 5, 6, 7, sad su narasli u njih 150. Radim part time za njih i onda mogu, imam malo vremena da se bavim drugim stvarima koje vole, koje mi ispunjavaju. Da. Ali nezgodno je kad si freelancer. Jako je nezgodno, sad ti imaš kao, ono, pogotovo ako radiš preko okeana, trebaš nešto da menjaš, radiš, hoće leći pare, treba da završiš da bi ti leg ostatak para, ali recimo interesantno isto to kao avansno plaćanje, ono, kao nije nikad bio problem, da. Kao, ne znam, $1000 uplatiti ljudi, razumeš, i kao odradiš im posao, svi zadovoljni. U suštini treba samo preći tih prvih, taj prvi neki period gde si ti kao freelancer i onda se pokažeš i ljudi vide, čuju šta ti znaš, da. I onda dobiješ neki stabilniji, da. Posao. Recimo, da sam bio tu kao u žiriju, to kao voc, tu sam u jednom trenutku je bilo, znači, toliko dobijaš ponuda da radiš sajtove, da si u fazonu, ne mogu da čitam to, kao vrlo su slične, znaš, oni tačno targetiraju, da, i fazonu sam kao, moram skinem mail, ne mogu da se bavim više tim freelance ovaj poslom. I ti si, sad dolazimo do dela gde si ti grafički dizajn pomešao, sad ja bih spomenuo tvojom drugom ljubavlju, to je priroda. Da. Pa eto, da, tu da se vratimo to kad sam otišao na selo i ovaj,
ja sam odrastao na selu, kao što sam rekao, rat nas je ovaj, zadesio i morali smo odemo, znaš, tu deda mi je živo tu u Fruškogorskom selu Divoš. I, ovaj, i nekako voleo sam kao klinac, šuma je tu blizu i sve to. I sad ja ponovo to negde otkrivam, sedam na bajs, istražujem malo jezera i kao vidim, kaj posetim jedno jezero, pogledam mapu, pa vidim tu ima, ajde idem na ovo jezero, idem ovde. I tamo i kao ajde, u nekom trenutku sam fazonu, brate, zašto nema neki blog, nešto, znaš, kao na netu, gde ti možeš da vidiš neku lokaciju, da posetiš. Ja rekao, šta blog, što ne bi možda se napravio neki sajt, znaš, neka platforma, da, nešto. Da, i onda se, znaš, kao to se desilo bukvalno, ono, kao dve nedelje, meni je to kao sve odjednom sinulo i obuzelo, znaš, to je meni kao bilo kao, okej, to će biti moj playground, ja ću da crtkam logiće, da programiram, da ja, znaš, kao, da se ja zezam da tu kao negde, i pravim kao neku korisnu stvar za zajednicu. I sve to bilo nekako još megalomanski u mojoj glavi, ali vremenom je, kao, radio sam ja to dugo, ja sam to radio jedno 3 godine, sam ja kao išao, skupljao materijal, fotkao, programirao, uključivao druge. To toliko trajalo. Pa da, nisam konstantno radio, znaš, nego ja sam se recimo, meni je to opet, znaš, uvek sam znao da bilo čim da se bavim, znaš, kao ostaće mi iskustvo, nije nužno da vi kao profitirate, zaradite neki novac, možda to na neki drugi način. Mislim, dobit ćete znanje koje posle možete da konvertujete u neki novac. I onda sam, znaš, kao sad iz ove perspektive sam se zadržavao na nekim stvarima na kojim ne bi trebao. Ali glavom sve taj proces bio interesantan, znaš, mene je stalno tu kao ono, pa sam onda umorim, pa sam onda u fazonu kad vidim 2000 fotografija, sam u fazonu kao Nikola, šta ti to trebalo, stalno imam taj kod mene tu nešto kvrca u glavi, ću možda završiš, razumeš? Jesi imao momena da hoćeš da odustaneš od svega? Pa, preteško je. Kad god mi naiđu ti momenti, u fazonu sam, okej, kao uzu si veće pače, idemo polako, teško ti je sad, odmori 2-3 dana da se napuniš, iskuliraš i onda kao nastavim. I to je taj, znaš, kao to je neki put kojim ja rešavam ono, neki pronašao svoje, si se svoj tako, ritam. Tako je. I onda smo mi 27. aprila, mislim 2015. Napravio sam to i neku marketing kampanju i sve sam to nešto, personalizovane mailove, svašta nešto je tu bilo. Ja sam to kao, ajde vidimo šta će se desiti, razumeš? I zaista, kad smo mi pustili sajt, ljudi, dobili smo dobar feedback. Mislim, kad uzmemo u obzir da živimo u Srbiji, da svest o tim stvarima, ono kao, praktično i ne postoji. Znaš, kao da imate grupe malih nekih ljudi koji se bore za nešto, velika većina to apsolutno ne razume. Znaš. Ne razume, definitivno. I kao, znaš, i dobio sam neki feedback, javili se neki novi ljudi, hteli su da pomognu, počeli smo da se povezujemo sa organizacijama, da malo ispipavamo teren, da pravimo neke akcije. I negde smo, evo, tokom... Znaš, i dalje to sve neprofitno, apsolutno, sve to se negde finansira iz naših džepova, ali to je kao, voliš nešto, to ti je kao hobi i tako udružujemo se i pokušavamo da pišemo lepim stvarima i da nekako prvi plan istaknemo to zaista nacionalni park koji je ono, prebogat i kulturom i istorijom i znaš kao, biodiverzitetom, svašta nešto imate. I ti si u suštini onda, ono što je nastalo je platforma Čista posla. Okay. Da. Posle toga smo mi kao u fazonu, ajde da vidimo, to kao povezujemo se, šta je neki osnovni cilj portala je da promovišemo, da podižemo svest u nacionalnom parku Fruška Gora, to nam je kao osnovni cilj. Da. Drugi cilj nam je kao da smanjimo što je više moguće smeća. I onda smo krenuli, ajde kao da vidimo šta je s tim deponijama, i onda smo krenuli s tim čistim poslima. Da, tamo imamo puno divljih deponija. Apsolutno. Mislim, ima svugde, svako selo ima 2-3 deponije. Da. Znaš, i to je sad, kad smo mi tu ušli u čitavu priču, uvek kad uđeš u projekt, sve ti to deluje tako jednostavno. I onda skapiraš da to nije jednostavno. Izmapirali smo, mi znamo, znaš, kao gde se nalaze deponije. Vi imate tu kao problem...
ono, jednostavno sa državnim aparatom, znaš, kao, niti imate dovoljno, i postoje zakoni, ali nema ko da isprovodi, ne postoje ljudi, ali kao, znaju oni svi gde se šta nalaze, razumeš, čak samo nema, mislim, da, nema volje, nema kapaciteta, mislim, to mora da krene s vrha i to mora da postoji ozbiljan plan i strategija da se to reše, i onda su njima dozvolili, bukvalno, oni kao, bacajte makar na jedno mesto, i kao, pa ono, kao, pokupit će se možda jednog dana, možda nikad, znaš, ti recimo neka seoska deponija, samo da se očisti, Omanja košta, ne znam, 2 miliona dinara, razumeš, to je, nije samo čišćenje, nego gomila stvari koje treba da se reši, da. Da, ovaj, kako sada, ja sam, postio sam taj sajt, tu platformu Čista posla, kako funkcioniše to tačno? Pa sad u principu naša ideja je prvobitno bila da će ljudi javljati gde se nalazi neke depone, pa ćemo i napraviti neki mehanizam kako ćemo obaveštavati. Zapravo ideja je failovala, zato što ljudi apsolutno neće da se uključe u fazonu, su, znaš, baš nas briga, razumeš, potpuno ne postoji kao svest o nekoj participaciji kod nas, znaš, ili to, ako postoji, to je jako malo, znaš, da, kao fazonu, ne interesuje me, kao imam... Što bih ja sad to uradio, kad sam ja došao na odmor sa porodicom? Ili, da, mislim, evo, daću ti primer koji je X, znaš, dolazim, pošto ja non stop, ono, cirkulišem tu Fruškom Gorom, dolazim na izletište, porodica sedi za stolom i jede, postoje neke korpe za otpatke na tim izletištima koje su potpuno nefunkcionalne. Vi sad dođete, jedete tu i ostavite tu smeće, uveče dođe životinje i razvuku to smeće, znaš, po izletištu, i onda dođe jedna porodica koja ne smeta da jede tu u smeću, tom, razumeš, sa porodicom, ništa, oni jedu, kalkuliraju, ja ništa, pokupim to smeće, nisam ništa, šta da im kažem, razumeš, pokupim smeće, stavim u kola, odnesem do prvog kontejnera i to je to. Da, ovaj, na toj platformi sam video i uputstvo, u suštini to funkcioniše tako kad ti vidiš smeće neko, da, telefonom uslikaš, pošalješ geo GPS, ono, da, mislim, svaka fotografija koja se fotka sa telefona automatski ima u sebi koordinatu, da, geokoordinatu, da, da, da. Mislim, tako i tako telefoni funkcionišu, lokacija, i nama je dovoljno samo koordinata da bi kao alocirali to smeće. Znači, možemo i mi da pomognemo ako se nađemo? Pa u principu možete, ali sad je problem to što sad postoji opet drugi problem, što kao nema ko da ga odnese, znaš kao ti sad pošalješ njima mail, ljudi ne koristi mail. Ili ako, mislim, to su javna preduzeća. Znaš, kao to, da bi se nešto tu kao pomerilo na tu stranu, kaže, to mora baš onako da ozbiljno. Ali mislim da je čita promena, znaš, kao od individualaca kreće. Yes, znaš, yes. Kao mi moramo, znaš, kao negde da se promenimo kao ljudi. To, znaš, kao, to da. Postoji par načina kako to može, sredstvima javnog informisanja, to mora da bude onako baš orkestrirana kampanja, da se ljudima nekako usadi, onaj, pa kroz obrazovanje, pa da postoje neki, recimo, infrastruktura, vi na većini mjesta nemate, na primjer, kontejnere, gde bi moglo da se postoje kontejneri, pa da se ti to smeće odnosi, onda ljudi, pošto nema gde da odnose, razumeš, prave, znaš, kao svoje, smeći. I samim tim i kazne na kraju krajeva, znaš, kao vam, vi trenate nekog, ja nisam čuo da je neko kažnjen, ono, nikad, da je neko nikad u Srbiji zato što je bacio nešto ili, ne znam, prosuo neke otrove u reku ili ne znam, ja. Nemaju ljudi svest o tome, definitivno, i vrlo je humano to što radiš, mi te podržavamo, definitivno, i samo nastavi, ideja ti je... Samo kad odete u prirodu, eto, ponesete usput i nečije, pošto je... jasno. Tvoja ideja je vrlo dobra i ovaj, ja bih htio da te pitam, koji je tvoj savjet za ljude koji nisu sigurni u uspeh svojih ideja budućih? Jer ti si uspeo da sprovedeš svoju ideju u delo i verujem da će to zaživeti i u našoj Srbiji. No. Da li imaš neki savjet za mlade ljude koji... imaju ideju, ali ne znaju kako da priđu svemu tome? Pa, moj savjet je da ideje, da se kreće od manjih ideja. Neki, znaš, kao,
Da ne ideš na globalno, ono, želim da menjam svet. Tu brzo zagoriš, da, odjedno, kao što da menjaš svet. Ne, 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 kao, ajde, prvo ne, neke male stvari, mislim, kao, ajde da sredimo parkić, ofarbamo klupicu, to svako može. E, kao, napravio sam taj jedan, ajde, probam da uključim, naš, više ljudi, šta će se desiti. Mislim, ja bi tako radio, ili opet, naš, ako je malo neki veći kolač, onako, bolje planiranje, ali svakako ne nešto previše. Svi mi ulazimo, ovaj, pa i ja sam sam ulazio sa tim negde, ja, to možda neko malo i ludilo, razumeš, pa kao, ono sad to moram da rešim, razumeš. Da, da. Ali nekad to bude, ono, stepenica po stepenica, jasno, tako je najbolje, jasno, razumeš. Postoji ona izreka, juče sam bio pametan, pa sam menjao svet, danas sam udar, stoga menjam sebe. E. Krenut ćemo od sebe i tako ćemo... Da, mislim da, da su te neke male stvari, ono što sam malo pre, da se vratim to na pojedince, male stvari zapravo, ono, ako, ako smo i u stanju da, da uzmemo to malo smeće i počistimo dve, tri te kese, razumeš, da nas, da, da nas ne mrzi, da znaš da ono, kao, eto, to je neko dobro delo, dobra stvar, znaš, kao naterao si sebe da, da uradiš nešto da bez bilo kakvog očekivanja, znaš, kao, uradio sam, eto, kao, strava mi je, kao, hoću da... Hoću da budem na tom ovaj, izletištu, da mi bude lepo, znaš, kao, da, ili da, na plaži, desilo se za rođen, smo otišli isto ovaj, u Erdevik na jezero, dolazimo, ono, ljudi smeće, brate, ljudi se kupaju, sve, sve cool. I šta se deša, znaš, kao, nisi u fazonu da se deraš, nego rekao, ajde, probat ćemo, nećemo ništa, samo ću uzeti da pokupim. I dešava se to da se upali odmah troje, četvoro ljudi hoće da pomogne, razumeš. Znači, i treba da im to, taj start, neki da, starter. Da, i mi stalno očekujemo tako nešto, znaš, da, da, da neko povuče. Ovaj, to prvi. I mislim da je to čak bolje kao način da ti kao pokažeš nekim primerom i tu, onda ti tu menjaš svest. A čim nekom ti sad kao, i kad vidiš nekog da baca nešto, kreneš u ne, neki, možda samo dođeš konflikt da dobiješ ono kontra neki moment stava. Neki feedback. Da. Da, ovaj, ti sad puno vremena provodiš radeći i čisteći to Frušku goru i da li pored Fruškaća i tog čistog posla imaš vremena za neke dodatne stvari? Kako se sve to uklapa u tvoj život? Pa, znaš kako... Nije da mi sad kao idemo, imamo akcije, čistimo, mi idemo, šetamo, kao, znaš kao, idemo, šetamo i ti dovoljno da u jednoj šetnji poneseš kesu i, i da već na, na prvom kilometru puna je kesa, znaš, ti kad šetaš se, znaš, htjeli smo da spojimo pre svega lepo i korisno. Znaš, malo suludo ti sad kao još praviš akcije, šetaš, već sutra za dve nedelje ćeš opet imati smeće. Onda smo u fazonu kao, ajde idemo, šetamo se, pa da pokupimo, ne razumem. Odvojit ćemo neku plastiku i ne znam ni ja, i konzerve, pa ćemo možda to i reciklirati. Tako da, ovaj, vikendima uglavnom, sad kad bude leto, onda da, malo da. Se migriramo, ovaj, ka Fruškoj gori, imam jedan plac blizu Fruške gore, pravim vikendicu, to mi kao misija prošle ove godine da to sagradim, to je jedan moj mali raj, gde ću moći da ugostim, nadam se, i vas. Doći ćemo rado, neki roštilj. Da. I onda negde sam sad skapirao da, ok, kao mene to generalno da budem na polju i da nešto radim, meni to odmara i puni me, znaš, kao energiju. Onda se tako napunim energijom, nekom nešto ja tu radim. Izađem na polje, kosim, upalim trimer, motorka, to laži. I onda, znaš, kao totalno isključim te misli, napunim se energijom, onda odem, ovaj, sedem za komp, ili ako imam opet neki zadatak, nešto vezano za festival, ja razmišljam o tome, znaš, nekad dok radim, i onda kao sednem, zu, i kao dosta toga je već odrađeno. Znaš, tako da, ovaj, pokušavam, znaš, kao sve to da izbalansiram, da opet imam neki, znaš, kao, da priuštim sebi neki ono, kvalitetan život, da budem u prirodi, da opet radim neke ovaj, dobre stvari za zajednicu. I sad u poslednje vremena nosi se najviše smišlju da zapravo delujem, aj sad, pošto mi je tamo u Erdeviku vikendica, malo ću se fokusirati na taj deo. Lokalno. Lokalno. Kao recimo, siguran sam da ste vi negde svojim primerom u okrinu nešto se Verujem i da, dešava se.
I da negde, pošto, znaš, kao na selima, ti, znaš, kao svi mi očekujemo kao da sad tu, kao zašto je ovako, zašto ima smeća, ali zapravo niko se ne bavi tim stvarima, niko se ne bavi ljudima. Ono što sam primetio da ljudima tu i na selu, malo ako im, znaš, kao daš na značaj, daš malo pažnje, hoće i da pomognu i da se priključe nekoj akciji. Tako da ću ono gledati te neke stvari koje me ono žuljaju, razumeš, tu da vidim što više da uradim i da pomognem. Da li misliš da će sad ta tvoja ideja zaživeti u ostalim krajevima Srbije? Da li je to moguće? I ja generalno mislim da, evo, ti se sada lokalizuješ, bit ćeš tu u Erdeviku i kada bi svako za svoje selo tako nešto, mislim, da li postoji mogućnost možda da se napravi neka aplikacija? Ja sad idem, na primjer, preko Play Store da se skine aplikacija i da se, možda će tako biti jednostavnije, da, ili možda, ja sam lajk teški, razumiješ, ja sad to, eto, da li je moguće da možda i lokalci, na primjer u Mokrinu, da mi učestvujemo aktivno, da se lokalizujemo i ovde, da mi šaljemo, da to nekako zaživi, ali to moguće uopšte? Pa ne, ja mislim, to digitalno teško nešto da je moguće, bar u ovom trenutku, po meni, je ono što bi država trebala, to, znaš, kao treba da imaš ljude koji kapiraju te stvari, razumeš, malo sociologiju, kako to, znaš, pogotovo sociologiju sela, razumeš, da ti, nemaš ti sad kao, završio sam fakultet i ovo kao sociologija, ja sad to kao znam, matori, ti možeš da odeš tamo sa njima, popiš pivo ispred prodavnice, da čuješ da neke shvatio, da priče, da skapiraš šta ljudi znaju šta hoće, ovaj zna da vozi bager, ovaj zna ovo, i tu ti dolazi do tog menadžmenta, razumeš, sad kao, i tu se malo zgotiviš s njim, razumeš, malo s ovim, malo s onim, razumeš, i oni tu hoće ljudi, razumeš. I sad kao, ja kontam šta bi moglo da se desi, razumeš, ti možeš napraviti u jednom selu dobar neki primer, kao uradit ćemo neku super stvar, razumeš, kao sredit ćemo selo, eto, očistit ćemo ga od smeća, i da ti kao sad posle negde objasniš ljudima, obučiš ljude da im daš neke savete, sugestije kako bi oni mogli. Ali to, znaš, kao na nivou, kažem, opet tu negde mislim da je ključna država, da li opština, da postoji neka strategija, razumeš, da kažemo, ej, kao, mi hoćemo to, hajde da zovemo ove ljude koji su nešto uradili, pa pozovu, ne znam, Ivana, tebe, iz Mokrina, pa se mi skupimo, pa kažemo, ej, hajde za ovu sledeću godinu da probamo da nađemo opet pet nekih usijanih glava u pet sela koji će hteti nešto da urade, znaš, u tom smeru i da im pružimo neku logistiku da se to kao neko seme razvije. Ti sad živiš u Novom Sadu, rodom si iz Sarajeva i ti si iz Sarajeva došao na selo i sad čuo sam da rekao si da ćeš da se vratiš delimično na selo, ali da li bi mogao da živiš na selu? Ili bi možda pravio tu neku relaciju? Mislim, meni je dobar ovaj balans, da se razumem. Meni selo odgovara preko leta, najviše zimi, nisam nešto, pravo vam kažem, fan, ali mi ne smeta, mogao bi zimi da znaš, kažem, imam ja svoj mali svet, kao meni je uvek nekako šareno. I mislim da na selu jeste malo to kao, znaš kako je, zima na selu je mnogo drugačija od zime u gradu. Duva! Duva, hladno, gde god, iz prostorije u prostoriju, još ako je loša izolacija, udara. Znaš, tako da, ali, evo, poslednjih godina, nešto sam, kao i ta moja ekipa, u fazonu smo, nema lošeg vremena, samo loša ekipa. I onda mi izađemo, znaš, kao, sad kad je ono i duo i kad je minus, mi izađemo nekad u šetnju, odemo, prošetamo. Pa valja malo pošetati. Tako je, da. Uveč, noćna. Znaš, kao, apsolutno nije bitno kako je. Jedno da ne lije sad kiša neka. Da, to sad ne pogodi. Da. Tako da, znaš, kao, meni treba net i čak bi mi bilo bolje, možda, znaš, kao, volim prirodu, odmah izađem tu negde, znaš, prošetam se. Tako da nije mi problem, ono, da sad
živim i na selu. Mislim, znam sve te radnje, poslove, šta treba. Da, bio si tamo, znaš. Da, da spremim drva i čo. Znači, to bi možda bila neka tvoja rutina jutarnja, kad ustaneš ujutru, prvo nasečeš drva, pa naložiš vatru, pa... Da, naložiš, drva se naseku ranije, je. Da, spreme se. Aha, da, onda odeš. A ako zafali, ako bude lenj, onda... Znači. Ako budeš lenj, onda moraš svakog dana da cepkaš malo. Ali da, prvo se založi vatra, da. Da, prvo založiš vatra. A da li imaš svoju neku rutinu jutarnju sad, trenutno, živiš na Novom Sadu, pa ako imaš nešto? Imaš? To je omiljeno pitanje. Pa ništa, ja sam pre jedno više od pola godine otkrio, čuli ste za Wim Hofa, Iceman, onaj lik što je kao što je borio sve moguće rekorde držanja daha pod vodom, ne znam, nije hladnom vodom. Dobro. I ide u zanimljivom pravcu. Kao medicinski fenomen je, a zapravo nije. Znaš, kao on je samo meditacijom i tehnikama disanja i kako on kaže prvi put nakon što mu je žena preminula, počelo je kao, jako mu je prijelo da izađe na hladno, hladno mu je prijelo i onda je počeo tako nešto da trenira, da istraži, inače imao predznanje neko. I on je bukvalno mogao da taj svoj autoimuni sistem da ga kontroliše, što je nemoguće tehnički da. Bilo do sad i onda su ga ispitivali svi ti doktori. Ima dokumentarac, Iceman se zove. Iceman, da. Dobro. Ima dokumentarac i on je kao fazonu, ljudi, to svako može, znaš, kao dovoljno je samo da pratite ta uputstva i ima isto kao, pozvali su 10 ljudi koje je on kao trenirao i ubrizgali su im neki virus od koja instantno dobiješ temperaturu i oni su bukvalno ono verbalno skidali temperaturu. Apsolutno, da, nisu mogli, da. I tako mene to kao nešto zainteresovalo. Vrlo zanimljivo, morate priznati. Zainteresovalo si me sad. I to sve nekako je dolazilo do mene kao to, kao i ranije sam imao neke iskustva sa kupanjem u hladnoj vodi, kao jačaš imunite, znači, onda sam to malo, Rusi su poznati po tome, onda se to počeo malo da istražujem. I imaš kao, eto, te vežbe njegove, gde sad imaš kao vežbe disanja, prvo radiš, pa onda je to neko dinamičko istezanje, i onda pod hladnu vodu. Ali sad kao, ne odjednom, znaš, kao u početku, da, prvo si možda se navikne, nisam ono, kao odjednom, sad već mogu, znaš. Ali ti zapravo u tim ranim jutarnjim časovima, verovatno kad smo mi svi, znaš, kao, hemija u mozgu ti je dosta ono, na niskom nivou, trebaš ti da razbudiš organizam i zapravo to ti kao bukvalno ono, ispali ti kao neka raketa, razumeš, i kao odmah si kao, dobro, može sve, znaš, kao. I to eto već praktikujem, pa kažem ti, duže od 6 mjeseci mogu reći da mi se ono kao popravio imunitet. Naravno sam umeo da sedim samo za kompom, radim, neko sumanut i padne mi imunitet i ono kao po zonu, kao šta ne izlazim, ni, znaš, i kao malo se oksigenizuju ćelije, razumeš, malo to sve kao proradi i kao to mi je kao prva stvar koju to uradim, pa kao nešto tu malo izmeditiram koliko mogu i doručkujem, sad nešto malo, onda imam neki trening, ujutro u 9, nekad se, kad nemam trening, onda bukvalno udarim neki chill, razumeš, ono kao sam sa ništa sobom. Ništa me ne zanima. Da, onda kad završim sa tim svojim chillom, spremim se, ono, sednem na bajs i do prostora Petrovaradinu i tu se onda baci neka fora sa mojim omiljenim drugarima i tu se zezamo i onda se spremamo za novi radni dan i onda se uključujem svoje one zadatke, šta sve treba da uradim, planiramo tu neke krećemo. Nove, da, i onda kao tu se sedne i onda radi se, ja imam sad svoju pećinu, malo se odvojim od njih, kad imam puno zadatak, onda nisam zadružen, nego kao mora to da se odradi. I onda te odradim zadatke i ponovo na bajs kući i to je to. Vikendom kao gledam da pobegnem negde, ono, uglavnom... Malo je manje to da radiš. Gore, da, ne, ono, baš to sam, ranije sam umeo da radim vikendima puno, a sad baš ne. Da sada držiš predavanje,
koje nije iz tvog polja. Ti sad imaš dva polja za koje ja znam, vjerojatno imaš još neka. I, kada bi držao neko predavanje, iz čega bi to bilo, a da nije web dizajn i da nije, eto, Fruška Gora i to što te zanima. Imaš li možda neku treću zanimaciju? Da, imam mene, pa vjerojatno halucinogenima. Mene to kao potpuno... Zanimljivo. Zanimljivo tema. Da. O, eto, to bi, znaš, kao, i pokušao bi da negde pričam ono što sam ja slušao i ono što sam ja doživeo i kao negde čitao tu priču, kao dovedem u etar da, nemam pojma, da raspravim o tim temama. To bi mi bilo interesantno. Moje sledeće pitanje bi bilo da li imaš da preporučiš neki film ili knjigu, ali sad možda imam ovaj... Mislim da bi preporučio Paranoia u Las Vegasu. Pa ne, Johnny Depp. Ne, ja recimo ja već poslednjih jednu dve godine slušam Terence McKenna, njegov taj podcast, on čovjek preminuo je već 2001. ali je jedan od pionira na tom polju i slušam sve te neke zanimljive stvari, iskustva. On meni je jedan najpametniji ljudi na svetu. Ovaj, kako on to super kao kombinuje istoriju, sociologiju, sveživo kosmologiju i kao jako interesantno slušati ga. I sad njegove doživljaje kao percepciju stvarnosti, doživljaje nekih drugih civilizacija, istočnih, zapadnih, amazonski, sva ta njegove iskustva. I meni je to kao potpuno kao upadnem u neku bajku, razumeš? Da. I, ovaj, i to mene tako lepo uspava i... To te... I da, eto, to što sam sad, čitao sam te njegove kao knjigu True Hallucinations, te njegove kao prve eksperimente sa halucinogenima u Amazoni, to mi kao, eto, ne znaš kao da li da preporučim ili to, ali ima jako puno, aktuelno je to, znaš kao sad... poslednjih godina i kod nas, a i u svetu već duže vremena, od ajahuaske pa do psilocibina i tako dalje. Uveliko se kao koristi, znači kada pričam o tome govorim kao o leku, a ne kao da. Mislim, na par načina se koristi kao rekreativna droga i kao lek i kao, znači u ovom slučaju meni je interesantan taj medicinski neki aspekt, gde sad imaš kao, kako kažem, naučnici i ozbiljni instituti su došli do velikih saznanja u vezi sa psilocibinom i lečenjem ljudi od raznih bolesti. Šta je nešto što misliš, ovo je sad jako intimno pitanje, budi spreman. Ne. Šta je nešto što misliš da većina ljudi, čak i ljudi koji su bliski tebi, ne znaju o tebi? Da li imaš tako nešto? Ili je to možda malo sad previše intimno? Pa nemam pojma, ne znam sad koliko je intimno. Ali mislim si imao neke tajne. Za mene važi da sam prilično ekstrovertan, ali ima tu introvertnosti, ali ne znam šta ne znam. Rekao sam mi na početku tamo kad smo se upoznali da si ti otvorena knjiga, da... Pa u većini slučaja, ne, taj slučaj. Kao, da, ja mislim da sad kao nemam neku super mega tajnu ili tako nešto da krijem, ali mislim da čovjek dok god može da podeli sve te, lakše mu je, znaš, kao neki ljudi, iako imaju tajne neke velike, to kad se u sebi zadržavaš, to te jede, znaš, i onda je dobro podeliti. Treba izbaciti. Znaš, kao nekad se to, i sad se u stvari kao ljudi idu kod sveštenika, pa onda kao ispriča, pa im lakše bude, znaš, a ja opet kao, isto je to sad kad sa prijateljima, nekom bliskom osobom podeliš nešto što te tišti, da razumeš, da. Prijatelji su prijatelji. Pa da, prijatelji, ja volim nekako ljude, pa sa svakim podelim nešto, znaš. Hvala ti Nikola. Ja moram reći da je tvoja ideja jako humana i podržavamo te u svemu što radiš i izdrži. Ti si pionir, koliko sam ja shvatio u svemu ovome. Teško je biti prvi, teško je biti pionir, ali izdrži. Pa vidi. Shvatit ćemo mi jednom to sve kako funkcioniše i shvatit ćemo te. Pa da, ja mislim, znaš kao,
čita poenta u nekom, kažem, i procesu, a i ovaj, našu, to ono što smo govorili malo o idejama i ciljevima, da nekako, znaš, kao svi mi pomala, znaš, kao, i dokle god, znaš, kao, ima tih ljudi koji me okružuju, znaš, kao, ima zaista onako najveće bogatstvo, na primjer, Fruške Gore po meni su ljudi, znaš, kao, ima jako super ljudi, dokle god ima njih, ima raznih inicijativa, samo to ne stiže do nas. Znaš, kao, dokle god ima njih, kao, i ja ću imati motiv, znaš, kao, ja njih negde motivišem i oni mene motivišu, znaš, kogod se dohvati nečeg i uradi nešto dobro, znaš, kao, to kao ti je neka kao, i kao tebi, drvo, tebi probudi inspiraciju. Apsolutno, to ti daje, znaš, kao, nisi sam, kao, ne radiš uzalud. Upravo. Znaš, kao, svi smo mi to u jednom istom, znaš, kao, sosu. Tako da, ovaj, moramo se držati zajedno i sve te, znaš, kao, kaže, kad se skupe sve te male inicijative, može da bude nešto dobro. Znaš, kao samo tak, eto, kao malo neka politička vizija i volja ovaj, da postoji i to može, znaš, kao dosta dobro da krene. Mislim, u svakom slučaju, hvala vam i ja podržavam ovo što vi radite. Tako da, super. Hvala ti, Nikola, možemo se sarađivati u budućnosti. Kako ne, kako ne. Hvala što si bio s nama večeras. Hvala vam što ste me pozvali. Ovaj podcast je produciran od strane Mokren House teama. Za organizaciju i logistiku zadužena je Tamara Radan. Branislava Brandić je radila na dizajnu i montaži. Nikola Cvijan je tehnička podrška, dok je Tamara Kojić konceptualni konsultant. Epizode vodimo Bogdan Srbljin i ja, Ivan Brkljač. Zapratite Sofra Sredom podcast kanal i ocenite nas na vašoj podcast platformi. Čujemo se sledeće srede sa novom dobrom pričom.